I pozdrav ljudi, evo dobrodošli u novu epizodu, bio je vreme da se javim i snimamo Minecraft. Evo naša kuća je lijepa, dovršio sam je, čekaj se, dobro ti ukopnuti, ne vezam. Evo i Pok je gost, unutra tu moj brat. O ti dobra. Evo to vam je kuća, to moram još preseliti. Znači ja sam to napravio zato jer je dosadno bilo gledati dok sam gradio, tu je soba. Evo tako mi izgleda, ako vam se sviđa lajkajte, ako ne, lajkajte isto. I to sam još včera snimal, samo malo, to sam včera snimal, ali nekak sam izgubil epizode, evo, tu sam ovci Rozi napravio spomenika, jadna ovca Roza, idemo kajemo se, ovca Roza mi se molimo, molimo se. Bad, ne, čekajte. Čekajte. Bad boy. Tak, evo idemo već to slikat, to bomo deli za on tam kozu Rozu, ne vezat. I evo, moramo u ovoj epizodi preseliti stvore. Znači to... Ja i pišite u komentare, hoćete kad napravim, moram spotiti, da napravim farmu i onda da vam denamo na off. Čekaj, možete spavati samo tijekom noći, pak je noć? Ne. Ako hoćete prvo da napravimo ovoga, kako se zove, farmu, onda kad bi išli na Survivor smo ja, da namo viće na miroljubivo, ili hoćete kad napravimo ovoga skladište i onda bomo dali farmu, na vama je da odlučite. Evo bolje izgledi. Ova epizoda je stvarno, ja i rasporeda epizode, znači epizode budu ponedjeljak, srijeda i četvrtak. Ova bude sredu, ali dobro to ništ, nebitno. I to je to, evo vidite tu imamo rudnika, znači ove epizode nemamo ništa delali, to samo je premest ne vezam. Jedino bomo ovo tu potrli, imamo pika, imamo tam na to. Pika krampa, ne krampa, sekirka točno. Znači pišite kaj hoćete da napravim, malo sam se... Ništa. Ko je ovo? Kamen. Drveno, kameno. Teksture koristim. Nemam dol linka od teksturi, ne smijem dati. I pišite kaj hoće kad bom u drugi epizodi snimao, pišite teme jer teme nemam. Pa nik doli ti nas dobio kaj to govoriš. Vidite vi ovo. Jo, nemam teme i onda moram brata dopeljati v epizodu. Mislim, halo, ne vezi. Pišite v komentarje, zgledi tako bolje ili onak. Onak. Daj, dobro, tiho je. Pa jaz sam već do jednog komentara. Napisao si ga. To se ne vidim, čekaj, pengled poslije. Znači tu je ta kućica, farma! Ne farma, koza Roza. Mi se ti kajemo. Zdaj sam se resao, napisao nek sam ti vedak. Dobro. Evo tu, evo da vidimo malo kaj tu uopće mi imamo. Imamo tu planine, tu bi mogli, znam, tu bom pota napravil, tak tu 5 cesta. I tu bom gore na planini nekaj napravil, no vam nekaj kaj. To napravil, dok, ja tu moram ovo vidjeti. Aha, ja mislim kad znam. Tiho poj. Ovo moramo imeti, moramo v nedelu napraviti za to. Dugo bi spomenuti koje Roze. Ne. Ej, ja mislim da bi to bilo to u ove epizode. I ČPB.